časni oci, draga braćo i sestre, draga deco, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru već našeg decenijskog ciklusa tribina Pravoslavlje i mladi. Evo, već ušli smo duboko u leto i obično u ovom periodu nismo držali tribine, ali po uzoru ranije na manastir Ćelije i na letnje saborovanje mladi koji se održavalo u duhovnoj biblioteci manastira Ćelije, mi ćemo ovog leta imati nekoliko tribina, to jest i tribina i raznih drugih kulturnih događaja ovdje ispred hrama Vaskrsenja Hristovog na ovom platovu, jer ovo je zaista predivan prostor i vreme kada bude lepo možemo ovdje se okupljati i slušati naše eminentne goste. Danas, kao što ste vidjeli na plakatu i kao što smo najavili, tema je književnost, vaspitanje dece i mladih kroz književnost, a naša gošća večeras je doktorka Zorica Kuburović. Ona je poznata nama Valjevcima ovdje iz manastira Ćelije prethodnih decenija, bila je često gost u manastiru Ćelije, a 2014. godine je i učestvovala ovdje sa blagoslovom našeg tada vladike Milutina i duhovne dece oca Justina u iskopavanju moštiju oca Justina. To je znači tačno prije 10 godina bilo ovdje u manastiru Ćelije i kažem veoma poznata nama svima. Ona je doktor urgentne medicine, radila je dugo godina svoj ceo životni vijek u hitnoj pomoći u Beogradu, bavi se pisanjem za decu i mlade, izdala je više knjiga, Laguna je najviše izdavala njenih knjiga. Ona će nešto sama reći i o svojom izdavaštvu i o svojim knjigama. Ova tema nas inspirisala da večeras govorimo o onoj nasušnoj potrebi nas i naše dece, o čitanju, o vaspitanju, posebno u današnje vreme kada smo zaokupljeni savremenim tehnologijama i kada smo kada bukvalno previše vremena provodimo na društvenim mrežama i na mobilnim telefonima, a manje čitamo, tako da Zorica će nam mnogo više o tome svemu reći, o odnosu pravoslavlja prema književnosti, uopšte o književnosti, potrebi čitanja, a samo bi još na kraju naglasio da je ona već pre ovog predavanja održala jedno predavanje u Kazneno-popravnom zavodu za maloletnike u Valjevu ovde i zaista jedno dirljivo predavanje i dirljivo svedočenje pravoslavne vere pred ovim mladim ljudima. Mogu slobodno da kažem i iskustvo svoje malo pređašnje da je jedan veoma jak utisak ostavila na naše štićenike ovdje koji posle jednog predavanja sigurno ne mogu ostati ravnodušni i koji su ovako baš jednu lepu reakciju imali na njeno izlaganje. Hvala vam svima što ste došli večeras. Ovo večer ćemo početi pesmom, pa bi pozvao Jovanu Tripković da nam otpeva jednu pesmu sa Kosova, o Kosovu, o našoj večitoj temi. Kraj izvora crni gavran sleteo, srpskoj zemlji nezvanje doleteo. Mili Bože, nisam ga ni slutio, izvor vodu moju je zamutio. Od izvora sveta suza ostala, molitva za navek mi je postala. Da se čuva, da se pamti do veka, gde je srpsko srce, srpska kolevka. Hiljade molitvi, Gospode, pravo u tvoje srce da pogode. Hiljade spaljenih domova, samo jedna je suza Kosova. Metohijom crkve su mi rušili, ali koren nisu im osušili. U njemu je pesma
nema svetlih gromova, a u pesmi srpska suza Kosova. Sa oltara tvog sam vina popio, oj Kosovo ravno i Metohijo, zemljo mila bit ćeš moja do veka, ti si moje srce, moja kolevka. Hiljade molitvi, Gospode, pravo u tvoje srce da pogode. Hiljade spaljenih domova, samo jedna je suza Kosova. Hvala Jovani. Poslije ćemo opet čuti decu Kseniju Krunić i Jovanu ponovo, pa sada bih dao reč doktorke Zorici. Braćo i sestre draga, časni oci, toliko me je sada uzbudilo ovo dete koje je tako divno otpevalo pesmu o Kosovu. Znate, kad sam radila kao lekar u hitnoj pomoći, imala sam jednog vozača koji je neko vreme bio u zatvoru. Bio je opasan momak, od onih onako koji su u stanju da se pobiju, da svašta naprave, ali zapravo je bio ćutljiv potpuno. I bio je pobožan i rodoljubiv. I jednog dana govorila sam na televiziji nešto o nekim knjigama. Došla sam u hitnu pomoć, on me gleda onako strogo i ništa ćuti. Ja kažem, jel imaš ti nešto meni da kažeš? A on kaže, imam. Kaže, jel ti znaš da nas ubijaju na Petrovačkoj cesti? Ako nemaš šta da kažeš što bi bilo značajno za nas, nema nikakvih razloga ni da se pojavljuješ da pričaš na televiziji. Iako mi je to baš nije bilo prijatno da čujem uopšte, ja sam u stvari pomislila da je on potpuno u pravu. Šta ću ja uopšte da pričam ako ne pričam o stvarima koje su meni najvažnije? Kažem ja onda sebi, čekaj stani, a šta je meni najvažnije? Pa meni je najvažnije, znate, tada bilo da se kaže o Kosovu nešto. A ovo dete je baš, eto, pogodilo u centar stvari i otpevalo divnu pesmu o Kosovu. I ja sam od tada svaki put kad bih nešto govorila o onome što je meni najvažnije, makar malčice. O Kosovu, o vladiki Atanasiju, o Justinu Popoviću i to mi se tada, onda mi je svaki taj nastup bio značajan. Mislim, za mene je bio značajan, imao je svoje nekakvo duhovno opravdanje. Ja sam bila pisac koji je dugo godina pisao knjige za decu, ali jednog dana su me pozvali sa Kosova, dece iz Orahovca i Velike Hoče, da sa njima podelim neko vreme. Da uradim šta god hoću. Oni su prosto pitali da li mogu da dođem i da budem njihov gost. I ja sam došla, mislila sam, hajde da ih naučim da pišu male molitve. Male prospe, tako sam to nazvala. Oni su sedeli, dosta je dece bilo u Orahovcu tada, i ja sam im kazala, prvo se zahvalite Bogu za sve što vam je dao. Jedan mali dečak pisao je celo vreme jednu rečenicu, dalje nije stigao da napiše tu molitvu, prošlo je vreme, ali on je napisao, Bože, hvala ti za ptice. A onda je posle toga
jedna devojčica napisala: Bože, molim te, pošalji me na neko drugo mesto da vidim moj Orahovac kako izgleda sa nekog drugog brda. Oni su živeli opkoljeni šiptarima u žicama i tako. Onda je neka velika devojčica kazala kako bi strašno želela da dobije novu loptu. Znate, kad ta pitanja postavite deci u Beogradu, deca u Beogradu kažu: želeo bih novi kompjuter, želeo bih nove igrice, želeo bih ne znam kakve patike, Air Max, nemam pojma, neke patike takve vrste. Bilo je to vrlo tužno, međutim, deca su bila srećna. Imala su svog profesora harmonike koji ih je učio da pevaju i oni su tada iznikli u one male kosovske božure, pevali su divne pesme o svom kraju. Poezija tih običnih reči koje je taj obični čovek utkao u pesme bila je divna. Prosto ne znam šta bi čovek lepše mogao da kaže o svom rodnom kraju nego što je on kazao o Orahovcu. Slušajući ovu devojčicu koja je ovako pevala, mislim da bi bilo lepo da ja sad sa ovog mesta sa koga me vi čujete, da kažem makar ovo. Danas roditelji čitaju deci pred spavanje sa svim sumanute knjige. Bilo bi dobro da ne čitate te knjige. Bilo bi dobro da recitujete svojoj deci ili da im pevate stare pesme. Poezija je mnogo važna za život dece. Mnogo je važnija nego što su knjige koje su napisane po starim bajkama koje su skupljala braća Grimm ili Andersen. Takođe, pre nekoliko godina bila sam u Rusiji i tamo je tada bio u toku jedan veliki pokret. Zapravo, velika industrija filmska je napravila neki film o Rusiji koju je zatim anatemisala Ruska crkva. Bilo je veliko pitanje da li sad Ruska crkva ima pravo da anatemiše nešto što je umetničko delo, nesumnjivo umetničko delo. Ali to je umetničko delo ponižavalo Rusiju kao majku, na primer, kao jednu sliku večne velike ljubavi i pitali su se ozbiljni intelektualci iz cele Rusije kako sada da se postave u toj situaciji. Da li da dozvole državi da se zabrani film koji nesumnjivo je ima nekakav umetnički kvalitet, ali koji u stvari ponižava zemlju u kojoj oni žive. Taj ispusnik kod koga sam ja bila zvao se otac Roman Matjušin. On je živeo u jednoj močvari koja se nalazila jedno 60 km od grada Pskova. Bio je značajan ruski umetnik, to jest i sada je značajan ruski umetnik, koji je negde 80. godina napisao niz pesama koje su na neki način ponovo vratile pravoslavlje u ruske kuće. Možete da vidite na internetu veliki broj tih njegovih pesama. On je bio jako strogo za to da se zabrani taj film. Ja sam bila zaprepašćena. On je jedan vrlo velikodušan čovek, jedan čovek širokih shvatanja i tako umetnik uopšte. On mi je tada rekao jednu stvar koju nikad nisam zaboravila. Rekao je: ne postoje Zorice veliki umetnici na svetu. Postoje umetnici koji vas ne kvare. Postoje umetnici koji uzdižu vaš duh.
To su oni koji imaju čist život, koji se mole Bogu, koji su na Božjem putu. I postoje oni koji to ne čine. Ono što mi mislimo da je velika književnost, uopšte nije velika književnost, nego je izvikana književnost i vi zaista danas kad pogledate možete da kažete svašta o književnosti, na primjer našoj između dva svetska rata. Pa ja kažem, čekajte, a na primjer veliki književnici kao što je Tolstoj, na primjer, on kaže, Tolstoj uopšte nije veliki književnik, kao Puškin, na primjer, ne uopšte Puškin nije veliki pesnik. Pa ja kažem, kako nije veliki pesnik? Čoveče, pa to su tako divni stihovi. O čemu, kaže on? O čemu? O životu Evgenija Onjegina, jednog razbludnog čoveka koji nema šta nije uradio, jel tako, na kraju o životu Tatjane, na primer, koja je kao pozitivan lik. Šta je tu pozitivno u čitavom njenom postojanju, jel? Jedna devojka koja je sebe ponudila jednom bogatašu, jedna devojka koja se udala za bogataša da bi živela, da bi imala salon u Moskvi i tako nešto. Znate, ja sam bila potpuno šokirana, ali veliki broj intelektualaca sa kojima sam razgovarala u Belorusiji i Rusiji imali su takođe isti stav. Oni su mi govorili, znate, između dva svetska rata mi uopšte nismo pominjali pisca kao što je Lesnov. A Lesnov je jedan od najvećih ruskih pisaca. Znači, sve ono što smo mi učili kao veliko i slavno, zapravo je negde ispolitizovano u velikoj Rusiji. Zamislite šta je sve u maloj Srbiji. Na koji način mi danas možemo našu decu da zaštitimo od svega toga? Mislim, vrlo teško i skoro nikako. Ali možemo da se trudimo da budemo realni u nekom istorijskom nasleđu koje je nama ostalo, na primer, sa pesmama Desanke Maksimović, sa poezijom Zmaja Jove Jovanovića, da se potrudimo da ih vaspitavamo na lepim primerima. Dakle, kako to izgleda u stvarnosti? Jednoga dana sedim u Beogradu i pijem neki sok kod konja. Prilazi mi jedan mali dečak i kaže, imaš da mi daš neki dinar? Ja kažem, nemam, jel hoćeš da popiješ sok sa mnom? On kaže, hoću. Sedne i ja ga pitam onda, kako ti ide škola? Pa kaže, onako. Kako je matematika? Odlično, matematika mi treba za život. A srpski? Kažem, ma nikako. A kako nikako? A čitanje? Kaže on, pa šta da čitam o nekim kucama i zekama koje pričaju? Jesi ti videla nekad u životu kucu i zeku koji pričaju? Pa nisam. Mislim, nisam. Znate šta? Sa aspekta čoveka koji je obrazovan, vi možete da imate ideje o tome šta malo dete može da zamisli. Ali ono obično zamišlja ono što vidi. Imali ste ovde divna predavanja o razvojnoj psihologiji koje sam ja gledala, otac mi je poslao o psihologiji dece i o razvoju dece. Mogu da vam kažem da su predavanja bila odlična. Ja sam završila neki subspecijalistički tečaj iz mentalne higijene dečijeg doba i to mi je vrlo pomoglo kada sam imala radionice pisanja sa decom. U svakom slučaju, nama koji se bavimo pisanjem za decu, znate, ostaje taj problem koji je otac Roman Matjušin ostavio ruskim intelektualcima da o njemu raspravljaju.
šta je veliko, a šta nije i šta je poželjno za našu decu i šta nije. Ja sam vrlo često koristila u svom stvaralaštvu ideje koje su se negde graničile sa fantazijom. I ono što sam dobila iz razgovora sa vladikom Atanasijem i sa vladikom Maksimom, koji su čitali te knjige, je bila ovako jedna stvar. Znači, pred nama se odigrava nesumnjivo borba dobra i zla. Ta borba dobra i zla predstavlja se deci po nekom šablonu koji smo izmislili u priči. Znači, zla maćeha, dobra princeza, ne znam, ili, na primer, nešto drugo. U savremenom svetu bajke su izgubile oštricu, one više nemaju taj odnos borbe dobre i zla. Sve je pomalo zlo i pomalo dobro. Na primer, priča o Harry Potteru, na primer, ili, na primer, te tako slične, na primer, Mačak Karboneli i tako nešto, to su vam priče koje su iz sveta veštičarenja u tom smislu da postoje na svetu dobre veštice i zle veštice i da postoje dobre vile i zle vile. Da postoje dobre veštice su one koje, da vidimo. Dobre veštice, na primjer u slučaju Harry Pottera, to su one veštice i oni vešci koji rade dobro za Harry Pottera. Mislim, oni koji rade protiv Harry Pottera, oni su zle veštice i zli vešci. Na taj način dobija se jedan izokrenuti svet stvarnosti. Vi dobijate, na primer, likove koji su malo dobri, malo zli, koji sukobe koji u stvari uopšte ne postoje, nego su u stvari neko izvrdavanje sukoba i na taj način vaspitavate svoje dete da ne otkrije ništa, da prihvati sve što mu se da. Taj odnos takvog vaspitanja zapravo nije hrišćanski odnos. Kako god stradali u borbi dobra i zla, kad god ga mi prihvatimo, mi smo ipak na dobrom putu ako smo prihvatili dobro. I kako god da stradamo na tom putu, ipak smo na dobrom putu. U savremenoj književnosti za decu, kod nas, ne znam da li je vama to poznato, ali u savremenoj književnosti za decu danas u stvari ne postoje kriterijumi takve vrste. Postoje kriterijumi da vi ne smete da napravite rasnu razliku, ne smete da napravite razliku među polovima, da ne smete zašto mi to ne bi smeli da radimo? Mislim, ne smete da radite, neće da vam štampaju knjigu. Zašto mi to ne bi smeli da radimo? Mislim, razlike među polovima normalno postoje. Razlike među rasama takođe postoje. Mislim, te razlike nisu loše ili bolje za drugu rasu, nego one su naprosto različite i mi svi vidimo da su različite, ne možemo se pravimo da nisu različite. Razlike između muškarca i žene naravno postoje. Te razlike kakve jesu, lepo je da se poštuju, mislim, i da se ne samo uvažavaju, nego da se raduju ljudi tim razlikama. Mi radeći danas kao pisci za decu, suočeni smo sa jednom strogom cenzurom koja inače uopšte nije uobičajena bila kod nas. Cenzura se odnosi na zahteve Evropske zajednice. Vi to znate svi odlično, kao što i ja znam. Kad pročitate knjige vaše dece, vidjet ćete tamo neke nebuloze o rodnoj ravnopravnosti, vidjet ćete, ja sam se, na primjer, zaprepastila pre nego što su ikako počeli ratovi u okvirima bivše Jugoslavije,
kada sam pročitala da postoji crnogorska nacija i kažem šta je, kaže, to je neka nacija koja je slična srpskoj naciji. Ja se tu zaprepastim, otkud sad pa to, kako je sad moguće da ja to čujem, kažem mom sinu malom, a to je bilo, na primer, pre 30 godina. On kaže, pa tako smo učili u školi. Ja kažem, ajde, molim te, znači, ti si sad, znači, ti pripadaš nekoj crnogorskoj naciji, a ja sam ti si druge nacionalnosti nego ja, jel da? On kaže, pa nisam, pa kako nisi, recimo, otac ti je poreklom Crnogorac, znači, šta, ti si druge nacije neke. Kaže on, pa ne znam, tako su me učili u školi. Ja pitam učitelju u školi kažu, pa, znate, ne kažemo mi da je to baš tako, ali kažemo deci, pa nije to baš tako. Pa znate, ja mislim da mi u stvari ne možemo na pola niti da učimo decu, niti na pola da pišemo za decu, niti bilo šta. Ovde je jedna knjiga koju sam ja donela, koja se koji ima naziv Mali roman o svetlosti. Ta knjiga je izašla u Cateni Mundi, jer ispostavilo se da niko nema hrabrosti da je objavi. Ja sam bila do te mere zaprepašćena, jer obično nikad nisam imala problema sa izdavačima. Ali ovu knjigu nisu smeli da objave, jer je u knjizi naprosto bilo reči o rodoljublju, o čovekoljublju, o različitim verama, o zločinima koji su se dešavali, ali ne u smislu nekog, nego prosto jesu, takvi su bili. Kad dođeš na razrušeni manastir koji je neko srušio, moraš da kažeš ko je srušio taj manastir, je li tako? Ne možeš da kažeš nije niko, srušio se sam od sebe, pa nije se srušio sam od sebe. Zna se ko ga je srušio i zna se ko je za to kriv. Ne moraš ti lično njega da ubiješ, ali ti lično moraš da znaš ko je kriv i moraš da kažeš svom detetu ko je to uradio. Dakle, napišem ja tu knjigu i tu knjigu odbiju izdavači u smislu divna je knjiga, samo molim vas ako možete bez imena. Aha. Znači, da ne pominjem imena, dobro, ajde, mogu to da shvatim, izbrišem imena. I još ako bi moglo da se izbriše sve o naciji, i još ako bi moglo sve da se izbriše o narodu, znači onda ne može da se objavi. I tako ja onda odem u Catenu Mundi, oni mi objave taj Mali roman o svetlosti. Taj roman je inače bio jako čitan u Crnoj Gori. Izašao je 3 dela tog romana, izašla su u časopisu Orlić i do dana današnjeg primala sam neka tako divna pisma od neke dece, pa posle od dece koje su porasla u ljude koji su molili da napišem nastavak. Radi se o deci koja u stvari na jednom razrušenom manastiru podižu novi manastir i postaju, i ona se ocrkvenjuju i postaju pravoslavni. Ja sam, braćo i sestre, danas bila na jednoj, pa da kažemo na jednom susretu u vašem zavodu za, kako se zove tačno, u kazneno-popravnom zavodu. I bila sam dirnuta, moram to da kažem, deca to su mladi ljudi, ali zapravo vidite da su još deca, mnogi od njih. I vidite koliko je lako dopreti do njih. Koliko je u stvari nekako dobro biti sa njima i razgovarati sa njima. Ja mislim od sve književnosti na svetu koja
može se pročita u ovom trenutku. Mislim da je u suštini taj razgovor između roditelja i dece najvažniji. To kratko vreme pred spavanje, kada ste sa njima potpuno sami, kad su oni otvoreni, kad imaju nešto da vam kažu, mislim da je to najvažnije vreme koje ne bi trebalo da propustite. Bilo kako. Možete im govoriti stihove koje god hoćete. Prave stihove. One za koje ste sigurni da će vam srce malo da stane dok ih govorite. Deca će to razumeti. Ja bih mogla još mnogo da vam pričam o poeziji, o književnosti za mlade, ali smatram da je za mene nekako kao za pisca najvažnije bilo da vam ovo kažem. Znači, ono što vi kažete svojim glasom, svojim saznanjem, svojim osjećajem za svoje dete, važnije je od bilo kojih lepih reči koje je neko drugi napisao. Takođe vas molim da im pevate. Pevanje je takođe veoma važno za decu i važno je i da se ona nauče da pevaju. Toliko me usrećila ova devojčica, to je čudo jedno. Na Kosovu deca mnogo pevaju i u Hercegovini, gde ima puno porodica sa 4 i 5 dece, mnogo se peva. Mislimo da uopšte tamo gde ima mnogo poezije i gde ima mnogo pevanja, da je narod srećan i dobar. Vi imate ovde velike svetitelje u vašem kraju. Čitajte Vladiku Nikolaja i nećete pogrešiti, on vas neće razvratiti ni u čemu. Čitajte dela Justina Popovića koja su lepa, koja su toliko lepa da prosto ne znam ništa lepše na svetu. Čitajte Desanku Maksimović koja je vaša tu najrođenija i koja je imala osjećaj za sve što se ovuda zbivalo. Ne bih mogla ništa drugo da vam preporučim, osim molitve koja je za decu najznačajnija. Eto. Hvala dr. Zorici na ovako iskrenim rečima i savjetima koje nam je uputila, jer zaista u današnje vreme je mnogo važno čuti naš hrišćanski pravoslavni stav o svemu, jer se nalazimo u takvom vremenu koje zaista puno toga nosi negativno u vaspitanju dece i uopšte u odnosima našim međuljudskim. Kako smo pomenuli pesmu, da nastavimo sa pesmom. Sada bih pozvao Kseniju Krunić da nam otpjeva jednu pesmu lepo ovako dečiju. Škole su velike i mirne ovce koje okače veliko zvonce, pa zvone, zvone, decu gone u žute male avione. Škole su velike i dobre mame, 100 dece neguju same, na pamet znaju svu svoju decu i bajke im pričaju o mesecu. Škole su veliki i čudni dvorci koje osvoje hrabri osnovci. Svakog septembra puščanom paljbom, olovkama, dugačkom sabljom. Svakog septembra kad jesen stupi, po 2 su borca u školskoj klupi. Svakog septembra kad jesen stupi, po 2 su borca u školskoj klupi. Ovo su te divni iskreni stihovi. Pa evo, ovo je prilika za razgovor, naravno, na ovu temu i ne širimo na neke teme koje nisu vezane za večeras. Evo, kao što sam rekao i kao što je Zorica ponovila, zaista razgovor dušu leči i malopređašnji razgovor u Kazneno-popravnom zavodu je, ja mislim, leči duše mnogih mladih ljudi koji su gore.
Zorica je pomenula i gore ispričala jednu priču koju sad ne mora da ponovi celu, ali pomenula je ovdje u izlaganju ruskog monaha Romana koji mnogo znači njoj u njenom životu i njegovu muziku i poeziju. Pa evo, ako možete nešto i više da nam kažete o samoj ličnosti oca Romana i o njegovoj poeziji i kako je on to tih 80. godina i kako danas utiče na dušu mladih ljudi u Rusiji. Po 80. godina u Rusiji je tek bilo početak nekog otvaranja prema svetu, da kažem. I prema pravoslavlju, što je najznačajnije, oni su imali svoje tihe ispovednike i tako babuške koje su išle u crkvu i očuvale rusku crkvu, ali u stvari masovno kretanje sveta prema crkvi počelo je tada 80. godina pesmama oca Romana Matjušina koji je bio kantautor, jedan koji je bio pobožan čovek i sve njegove pesme bile su pesme o Hristu, o crkvi, ali su bile običnim jezikom pisane za nešto potpuno u jednom drugačijem stilu nego što su inače eminentni ruski pisci pisali. Te pesme on je svirao uz gitaru, pevao, danas te pesme pevaju skoro svi veliki njihovi pevači i horovi i veliki broj ljudi je prišao crkvi zahvaljujući tim pesmama. On je, kad se zamonašio, dobio blagoslov od svoga oca, duhovnog oca Nikolaja Gurjanova, koji je bio duhovni otac i vladiki Tihonu, koji je napisao onu knjigu Nesveti a sveti, koju ste, verujem, mnogi od vas pročitali. Otac Nikolaj je bio čovek veoma širokih shvatanja i on je smatrao da vladika, da u stvari otac Roman može da nastavi da komponuje pesme i da piše pesme, ali da ne bi trebalo da ih peva i on nije pevao više te pesme, ali su zato ostali pevači prihvatili te njihove pesme i pevali ih. Bilo je to vrlo zanimljivo videti. On je slavio 60 godina svog života i pozvao me u Rusiju, u Petrograd, da kažem nešto, pošto sam ja njegove pesme prepevavala ovde i uredila sam i prepevala 3 knjige njegovih pesama, neke knjige za decu kao što je ova Svetli dom i druge knjige. On me pozvao u Rusiju da prisustvujem svemu tome i da kažem ako želim nešto. Ja uopšte nisam znala da će to da bude tako znamenit skup. Otišla sam u Rusiju da bih otišla u skit kod njega, ali otišla sam i u Petrograd i ispostavilo se da je to sve bilo onako nešto velelepno. On sam nije bio prisutan, ali tu su bili najveći ruski pevači, horovi, čuda i tako. I onda su me zamolili da nešto kažem o svemu tome. Ja sam pričala kako smo pravili čorbe od pečuraka, jer u stvari ni nemate u skitu šta naročito da jedete, nego ono što imate u skitu, tako reći ništa. Mi smo onda tako bilo je to vrlo, kako da kažem, bilo je to vrlo zanimljivo meni, ali nisam znala da se uopšte sve to prenosi preko nekakvog satelita. I kada sam krenula za Beograd, uđem u taksi, kaže taksista, onako potpuno, kaže, jeste vi ona što je govorila kod oca Romana? Ja kažem, jesam, ali sad otkud taksista zna tako nešto. Pa kaže, gledao sam, bilo je na satelitu, ne znam ni sama, ja sam bila potpuno šokirana koliki je značaj tome pridavan. Znači, otac Roman je
u Rusiji veoma cenjen kao duhovnik. Tamo vrlo retko mogu ljudi da dođu kod njega, pišu mu i on odgovara na neka od tih pisama, ponekad pozove nekoga da dođe kod njega i on dođe i bude gost kod oca Romana na nekoliko dana, tamo učestvuje u životu skita, onako kao što sam ja učestvovala. Ja sam, na primer, kuvala ili, na primer, nekad sam brala mirođiju ili, na primer, tako nešto slično. Dakle, sve ono što je inače potrebno za normalan život, za funkcionisanje skita. Da, pa vidite, rekao bi čovek kakav uticaj može da ima, recimo, jedan tako mali, beznačajan čovek koji živi u skitu negde na severu prema Estoniji. Nikad niste ni čuli, recimo, za reku Ločkino i za, na primer, ne znam ni kako se zove ta zadnja pošta dokle može da se dođe do njega. Znate, kod njega se putuje, na primer, 60 kilometara od Pskova, pa 30 kilometara kroz prašumu usečenim putem, pa onda posle dođete do tog sela koji se sastoji iz 3 kuće i u toj trećoj kući, iza te treće kuće, on dođe čamcem po vas i onda se vozite još sat vremena u nekom pravcu rekom i dođete do malog pristana, do skita koji je onako kao iz pesme, ničega nema, samo nekoliko kolibica drvenih u kojima se boravi i moli i tako. Ali taj čovek je napravio jedan veliki prodor, to jest ta njegova poezija i ta njegova muzika su probudile u ljudima osjećajnost koja je bila važna. Jedan po jedan čovek znači na svetu. Znači i skupina, velika skupina koja ima nekakve namere, ali jedan po jedan čovek nije beznačajan. Taj jedan čovek je uspeo da potpuno preobrati taj narod koji nije bio kršten, nije znao gde je. To su hiljade ljudi se njemu javljaju, pišu i tako. Sad, razmišljajući o tome, moram da vam pomenem još jednog neobičnog čoveka koga sam upoznala takođe na Kosovu. To je Petar Handke, znate. Petar Handke je jedan onako mali mršavi čovek koji je ružan tako, ali mislim da skoro nisam videla tako lepo ljudsko biće kao što je taj pisac. Petar Handke je trebalo da dobije Nobelovu nagradu za književnost i on tu nagradu nije dobio zato što je govorio protiv bombardovanja Srbije. Onda su ga upozorili da neće da dobije Nobelovu nagradu, on je i dalje govorio. Onda su tražili da se on odrekne svog stava prema Srbiji, on se nije odrekao. Onda mu nisu dali Nobelovu nagradu. Onda je dobio Šilerovu nagradu za poeziju. Pitali su ga šta će da uradi sa tom nagradom, on je rekao da će da je da za obnovu neke 2 crkve u Velikoj Hoči. Pa kazali su, nećemo vam dati taj novac. On je rekao, pa ne morate. Onda su njegovi prijatelji skupili između sebe taj novac i doneli novac Petru Handkeu i on je dao crkvama da se obnove. A zatim su ljudi iz Velike Hoče poklonili njemu jedan vinograd. I, pošto on ne zna čovek da pravi vino, dogovorili su se da oni i dalje prave vino iz tog vinograda
i da ga nazovu vino Petra Handkea. Ja sam sa tim čovekom, pozvali su me bili na Kosovo kao jedinog srpskog pisca antiglobalistu koga su oni poznavali. Hteli su on je hteo da razgovara sa antiglobalistom. I onda sam ja došla i sedeli smo tako, pitali su me iz Velike Hoče da li oni mogu da prisustvuju tom razgovoru između mene i velikog pisca. Ja sam rekla, naravno, svi mogu da prisustvuju. Sedeli smo kod oca Milenka u porti crkve u kojoj on živi, mislim u zidinama te crkve praktično, za jednim mastalom. I ja sam ga pitala o njegovoj književnosti. On je tražio da mi prevodilac prevodi sve onako malo po malo. I pitao me onda o čemu ja pišem. Ja sam rekla da pišem o ljubavi i slobodi. Pa kaže on, zar nisu to teme koje su potpuno suprotne? Zar nije težnja svake ljubavi da se zaključa u neku pećinicu sa onim koga voli, pa da u toj pećinici ostane zauvek? Ja sam rekla da naravno u Srbiji to nije ni red, ni običaj da mi volimo slobodu. Tako su tekli ti razgovori koji možda nisu ni toliko značajni, ali ono što je lepo, kad god sam pomenula Petra Handkea, neko mi je ispričao posle toga neku od velikih priča o njegovoj hrabrosti. Taj maleni čovek je stajao sam pred kordonom milicije i urlao kada su bombardovali Srbiju u Minhenu, ispred hiljade i hiljade Srba koji su demonstrirali. Naravno, naši nisu to čak nisu to preneli, ali to je činjenica. Petar Handke je na moje oči odlazio svako jutro u šetnju sa jednom korpicom. Mi smo bili iza žice svi. Okolo su bili šiptari. I on je, bez obzira na sve to, izlazio iz žice sa tom korpicom i išao da bere pečurke. Mi svi kažemo, gde ćete čoveče, ubiće vas, nemojte, stanite, ne. Petar Handke je svakog dana nas rasplašivao na taj način. On je rekao, ne, ja sam jedan mali čovek, šta meni znači, zašto sam ja značajna, što bi mene neko ubio. Ja idem sada da berem pečurke. Svaki čovek ima pravo da bere pečurke. I tako je on u stvari nas rasplašivao. Tada kada je bio taj intervju, rekao mi je najlepšu stvar koju sam čula verovatno u životu. Kaže on, pitam ga ja kako on podnosi taj veliki pritisak koji na njega vrše mediji, koji su, znate, pritisak je, na primjer, bio takav da je u Americi su oblepljeni prozori, izlozi u stvari knjižara gde su prodavane knjige sa natpisima ne kupujte Handkea. Mislim, to su kampanje vođene protiv njega, onako najstrašnije. Pitam ga kako on podnosi taj pritisak. On kaže, pa vidite, pritisak ne postoji uopšte. Postojao bi pritisak kada bih ja bio neki veliki čovek. Kad bih bio veliki kao, na primjer, ovaj Orman. I onda bi pritisak na mene mogao neko da izvrši, da me pritisne, mislim, sasvim. Ali ja sam mali čovek. Ja sam potpuno sićušan čovek. Beznačajan čovek. Ja sam toliko mali malecki da ne možete da me pritisnete kao što ne možete pritisnete, na primer, bakteriju
Ili, na primer, virus, neki ne možete pritisniti, tako ni mene ne možete pritisniti. On je tražio prevodiocu da prevede njegovu svaku reč. Ja mislim da je to možda najpametnije što mi možemo da čujemo o tome kako možemo da se suprotstavimo agresiji. Znači, svaka moja sujeta, sve što ja mislim da jesam, sve što, to je isto princip suprotstavljanja zlu. Beznačajna sam, beznačajna. I na taj način svaki pritisak na mene je besmislen, potpuno. Ja sam vam sad ispričala po nešto, ako imate nešto da pitate, izvolite. Ako ima neko pitanje, ako ne, dok spremite, možda pozvao opet Kseniju da otpeva još jednu pesmu, pa posle Jovanu. Čuo sam kako pčelica zuji, kad med iz cveta kroz nju prostruji. Čuo sam kako livade zriču, kako žubore pućpuriču. Čuo sam kako mama pevuši, kada joj sunce sine u duši. Mada mi svaki nežni zvuk prija, meni je mama najmilija. Ja sam na početku pomenuo, kad sam predstavljao doktorku Zoricu, da je ona učestvovala u jednom važnom, ako ne jednom od najvažnijih događaja u skorijoj istoriji naše ovde eparhije i Srpske pravoslavne crkve, to je iskopavanje moštiju svetog oca Justina Popovića. Pa eto, ako bi mogla nešto da nam kaže malo više o njenom, da kažem, tom duhovnoj vezi sa ocem Justinom i kroz njegova dela i uopšte njegovu ličnost, a isto tako i negde sam slušao neku jednu emisiju, pa o njenom ulasku u crkvu uopšte i uticaju ličnosti blaženo počivšeg vladike Atanasija na nju. Eto, u kratkim nekim crtama, ako može. Pa to su u stvari pitanja koje najviše volim na svetu, moram vam priznati. To mi je divna uspomena, to učestvovanje u iskopavanju moštiju Ave Justina. Vladika Atanasije me pozvao, a vladika Atanasije je bio jedan takav čovek. Znate, jednom u sred Poljske na nekoj književnoj večeri neka žena me je pitala da kažem nešto o njemu. I ja sam tada joj kazala, znate kako je to, rekla da ga opišem, pa on izgleda kao jedna elementarna nepogoda, eto tako, gromovi pucaju, munje blješte, čuda i onda posle toga dođe neko milo sunce i eto. I takav je stvarno on bio. I između ostalog on je uvek pravio, kako da kažem, prostora za ljude koje on voleo. Da se razviju kako bi njima najbolje bilo. Ne kako bi on želeo, nego kako bi njima najbolje bilo. Tako je on pozvao i mene, pošto je znao koliko meni znači Ava Justin, on je mene pozvao kao lekara da učestvujem u tom iskopavanju i ja sam učestvovala vrlo ovako ustreptalog srca, moram reći. Bile su tu monahinje iz Ćelija, monahinje iz Crne Gore koje je doveo mitropolita Amfilohije. Bio je vladika Irine i mitropolita Amfilohije i naravno vladika Atanasije. Bili su monasi sa Svete Gore i iz nekog ruskog manastira takođe, njegovi prijatelji i sestre su se sklonile kada je razvaljivan grob, zato što je to uopšte
teško prosto za osjećanje ljudi da to dožive. I kad je razvaljen taj grob, a to su zapravo mitropolit Amfilohije i otac Porfirije iz Tvrdoša uradili, onda su izvadili mošti, koje za mene bilo zaprepašćujuće to što je bio ceo mozak, na primjer u glavi Ave Justina. Mozak je ipak nešto što tkivo koje propada, međutim, on je bio ceo i bila je cela monaški pojas. Sve ostalo i bile su naravno kosti žute. Mi smo te kosti oprali prvo u vodi, zatim u vinu i u nardovom ulju. To je tako po propisu crkve, tako se to radi. A zatim su se te mošti osušile i mi smo ih raspoređivali. Zapravo sam ih ja raspoređivala, kolega je kontrolisao to i zatim smo ih uvili u vatu, pa u zavoje od tvrdog belog platna i imali smo tako u stvari formirano telo i tako smo onda te mošti obukli. Sad, sam proces, ja sam ukratko ispričala, ali taj proces je trajao 2 dana, u stvari. Jer su se mošti prale, pa sušile, pa tako. I te noći kada su mošti ostale da prenoću u crkvi, mi smo svi jedan po jedan dolazili. Nismo mogli da spavamo, mislim, toliko smo imali veliku čežnju da budemo kraj tih moštiju. I toliko svi, nismo o tome ni pričali, nismo ni pričali između sebe. Samo smo nekako želeli da budemo kraj njega. Ja sam pitala vladiku Atanasija gde je on, u stvari, dok smo prali mošti, pitala sam gde je Ava sedeo kada je pisao. On kaže, pogleda onako, kaže da vidim prema ovim borovima, jer oni su izrasli mnogo, kaže ovde je sedeo, tu gde smo stavili mošti. A gde ste vi sedeli? On kaže, pa mi smo sedeli ovde gde mi sad sedimo. I on i svi ostali imali su osjećaj da je Ava Justin nas pozvao sve tu i okupio. Svi mi koji smo učestvovali u tome imali smo jedan lični odnos prema Avi Justinu, oni koji su ga poznavali i njegova duhovna deca naravno, a onda i mi ostali, jer je njegovo delo presudno negde uticalo na nas. Ja moram da kažem, kada sam prišla pravoslavlju, vladika Atanasije ja sam lečila vladiku Atanasija i on je bio teško bolestan. I ja sam mu rekla da mora u bolnicu, on je rekao da mu ne pada na kraj pameti, nego ako hoću da ga lečim, da dođem da ga lečim. Ja vidim čovek, ne znam šta da radim s njim, ajde da probam da ga izlečim. I tako sam ga lečila i tu oko njega se skupljalo celo udruženje književnika, mitropolit Amfilohije je bio u susednoj sobi i tako. I Danko Popović, ne znam, Komnenić i tako. I vladika je bio izlečen, ali on je onda meni polako davao jednu po jednu knjigu, slao je tako. Svaki čas mi pošalje po neku knjigu, na primer tako neku teološku knjigu. I ja se sećam tog dana kada sam prvi put čitala dela Ave Justina, to je bilo
To je bio onaj istoslov iz knjige Na bogočovečanskom putu koje je sastavio vladika Atanasije. Ja sam bila bolesna, imala sam temperaturu, grip neki, kašljala sam, nos mi je bio ko paprika, ništa nisam osjećala, ni videla, ni mislim. I onda je došao Miško Paripović, prijatelj naš drag porodični i vozač iz hitne pomoći i donao mi pozdrav od vladike, knjigu tu. I ja sam sela i čitala taj istoslov i tako sam plakala kao kiša od sreće. U stvari, konačno sam ja našla nešto što je u književnosti i filozofiji nekako bilo to što mene zadovoljava. To je bila prava misao, prava poezija. To su bile reči osjećajnog, razumnog čoveka, pravog čoveka. I osjećala sam sve vreme neki miris na cvet pomoranče. I sad isto, kad god čitam dela Ave Justina, tako dođe u talasima taj miris pomoranđe, kao njegova sopstvena poseta tu. Nekako mislim se kako je to neverovatno, kako nalazimo u svim svetovima i ovim oko nas i onim ko zna gde one koje volimo. Tada sam u stvari otkrila delo Ave Justine i otkrila tu duboku pravoslavnu misao koja, mislim, ni sa čim nije merljiva. Verujte mi, celog života čitam mnogo. Čitam sve što mi dođe pod ruku i tako. Ništa što sam pročitala nema tu dubinu, tu širinu, tu lepotu kao što ima misao Ave Justine. I, kako da kažem, srećna sam što sam negde u svom životu naišla na njega. Inače, u vezi sa svim tim ima još jedna vrlo zanimljiva priča. Ja sam pisala za Student kad sam bila student i moj prijatelj, pesnik Milan Miletić, koji je inače bio otac moje drugarice, najbolje i tako, znači onako prijateljski otac, kako da kažem, ali on je bio pesnik i bio je prijatelj Ave Justina i tu je sahranjen u ćelijama, inače po njegovoj sopstvenoj volji i po dopuštenju mati Glikerije, velike igumanije. Dakle, Mile Miletić je odneo ja sam pisala kao student medicine, ateista, materijalistički orijentisan čovek i šta znam tako. Ja sam osjećala užas pred eutanazijom, pred mogućnošću da drugi čovek drugom čoveku oduzme život i pred mogućnošću da sam čovek sebi oduzme život. I ja sam napisala jedan tekst koji se zvao Protiv etike samoubistva, o samoubistvu pesnika. Jesenjina, Majakovskog, ne znam, raznoraznih pesnika i tako. I on je njemu pročitao taj tekst, Justinu. Justin je tada bio bolestan, nije ustajao iz kreveta, ali se digao i rekao je, recio je da to ne uradi, samo to ne sme da uradi. Kad sam ja to čula, ja sam bila potpuno šokirana, jer ni najmanje nisam mislila da ja imam nekakvu ideju samoubilačku ili tako nešto. Međutim, on je u meni tačno video, dobro video u stvari razočaranog mladog čoveka koji ne može da nađe, kako da kažem, koji ne može da nađe istinu u svetu koji materijalističkom svetu i u materijalističkom pogledu na svet. Mnogo mi je značilo u teškim trenucima u mom životu, mnogo mi je značila ta njegova rečenica upućena meni preko drugog čoveka, dobrog čoveka. Eto. Hvala vam puno.
na ovim divnim svedočenjima. Pošto je ovako nekako i neplanski, ali prosto, kao što smo na početku rekli, ne možemo nikada pobeći, niti treba da pobegnemo od teme Kosova i Metohije, a dotakli smo se nekih veoma važnih tema za vaspitanju dece, a ono što ste vi pomenuli, to što svi koji dođu sa Kosova i Metohije donose radost. I nekada mi se čini lično ovako iz nekog mog pogleda da smo mi možda ovde malo uspavani, ali da nam ti ljudi s Kosova donose radost ovde i ta deca s Kosova. Mi smo ovde pre 2 godine imali u Domu kulture, patrijarh Porfir je bio za Vidovdan, pa je u okviru te akademije pevala i devojčica s Kosova Pavlina Radovanović, i koja je otpevala jednu pesmu koja je, da kažemo, obeležila noviju istoriju Kosova i Metohije, to je Orahovcu Bašta Rajska, pa bi ja pozvao Jovanu sada da na kraju ove večeri nam otpeva tu pesmu. Tamo gde najlepše sunce sija, tamo gde najslađe grožđe zri, svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Svaki mi kamen grumen zlata, tu mi je draga kapija svaka. Tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju Ružomajska, Orahovcu Bašto Rajska. Ako te bar jednom put nanese tamo gde vinograd Božji je dar, vidjet ćeš srećne dobre ljude, kako ti beskrajnu ljubav nude. Vidjet ćeš srećne dobre ljude, kako ti beskrajnu ljubav nude. Tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju Ružomajska, Orahovcu Bašto Rajska. Tu se peva svako veče, kao reka vino teče, rodni kraju Ružomajska, Orahovcu Bašto Rajska. Ova pesma sve govori, a ja bih samo zamolio za kraj Zoricu da nam uputi neke najvažnije reči, šta je to za naše mlade ljude i šta je to što bi nam poručili vi za kraj. Znate šta, ja bih vam za kraj kazala neke stihove oca Romana Matjušina koje sam ja prepevala. Ovako glasi to. Bez Boga je nacija rulja, s porokom sjedinjena. Ili slepa, ili gluva, ili još gore osurovljena. I ako na presto bilo ko dođe, govoreći u visokom slogu, rulja će ostati rulja dok se ne okrene Bogu.
Hvala puno i hvala svima vama što ste došli večeras, da se nadaknemo ovim rečima Zoricinim i da našu djecu vaspitavamo u duhu naše vere, tradicije i da i književnost naša bude obojena time. Tako da nadamo se da ćemo se opet družiti ovdje u Valjevu i da će biti još lepih povoda i novih knjiga da nam ovdje donesete i pročitate, a sigurno imate nešto što spremate novo, tako da će Bog da se vidimo. Hvala svima još jednom.